Pa meni je bilo reprezentacija za sve, pravo da kažem. Ja sam kao dete sam ja isto maštao kao igrač kad sam igrao. Ja sam igrao košarku 21 godinu. Jako uspješno zadovoljan sa svojom karijerom. Nisam igrao stalno u prvu ligu, ali kad si mlad, napadjen i uvijek sam razmišljao da čak dođem i do reprezentacije, imao sam te ambicije moje. Pa sam stigao do ovdje dok sam i stigao, nije bitno. Ali i uvijek sam nastao da čujem himnu, znaš, himnu naše zemlje i da stane na postoji i da nešto kao nešto dam neki doprinos sportu i sebi, da dokazim nešto i da drugima. Tako da sam uvijek bio i čast mi je bilo da budem u reprezentaciji. Sticajem okolnosti, ja sam se tu bavio, jurio preko brda i dolina i na kraju sam došao i do reprezentacije. Uzeo me Željko Obradović za pomoćnika, moj veliki prijatelj i najbolji trener u Evropi. Tako da sam ja tu počeo sa Željkom da radim i bilo mi je jako velika čast. Ali sam imao uvijek neke uspjehe sa nekim klubom iz unutrašnjosti i tako sam skrenuo pažnje na sebe. Tako da me nisu oni, nego sam zaslužio da dobijem šansu da radim u reprezentaciji. Pa sad nek sad se poziva, mi smo se družili tada, znaš. I družili smo se uvijek i tako da je on rekao, javnost je tako podržala to sve da ja budem trener reprezentacije i Željko je bio tu. Tu su bili i ozbiljni ljudi, Dragan Kićanović, bili su svi u reprezentaciji, tako moji prijatelji. Pa onda su me lako i primili, naravno, i što sam zaslužio da budem u reprezentaciji. Ja sam trenirao BFC neki, pa smo došli do finala. Za 3 godine smo mi ulazili u lige sve i Radnički Kragujevac, gdje sam god radio, imao sam uzlaznu putanju što se tiče klubova. Pa sam, kažem, i tu napravio jedan iskorak i skrenuo pažnju na sebe u to vrijeme, 90-ih godina. I došao sa Željkom da radim. I bilo mi jako čast. Pa mi smo uvijek imali, ne mogu sad da kažem, uvijek to mislimo, kao posle ove generacije neće biti nova generacija. Ovi su se tesilo tako od Kićanovića, od svih. Ja pratim malo i staro Jugoslaviju, još kad je bilo 71. ja mislim u Ljubljani, ili 70. ja mislim, kad je i Daneu dao kos, neki je naša reprezentacija, i to odatle pratim tu košarku koju sam to palio se, što kažemo žargonski, za košarku i onda sam tu zavoleo. Znači, ja sam imao i te putovanja, pratio reprezentaciju, naravno, još od tih vremena i uvijek smo imali jako dobru reprezentaciju, dobre igrače. Znači. Ali imali su i druge. A mi smo imali onako, da kažem, inat kao srpski, onaj da smo uvijek trebali da volimo da pobeđujemo. Dobra je uvijek bila atmosfera od Moke Slavnića, Kićanovića, Dalipagića, svi ti igrači, Rasa Radovanović, koji su svi bili tu i vrhunski igrači, sad sam zaboravio pola. Ne mogu da kažem sada, ali to je bilo sjajna generacija. Posle se pojavio i Dražen Petrović i ta generacija druga. Znači, pa onda mi kažemo, neće nikada se pojaviti ova, pa onda smo uvijek imali kontinuitet u zlatnim medaljama. Znači, i sad tako smo navikli ljude u stvari, zlatne medalje, i sad niko ne prizne ni drugo mjesto ni treće, znaš, što meni je pogrešno, znaš, mi uvijek uzmeš jednu medalju, nije za mene neuspjeh, naša reprezentacija. I mlađe kategorije, naravno, da prate i da bude uvijek u žiži evropske košarke. Pa znaš kako, reprezentacija je uvijek imala jako dobre igrače, znaš, tamo treba ih sastaviti i igrati prosto sa njima, znaš. Oni su bili jako dobri igrači, već su bio Bodiroga tu i veliki ga Saša Đorđević, Danilović, ali sad da ne nabrajam, bio Divac, bili su tu Paspalj, bili su tu mnogo jakih igrača je bilo tu. I sad tu Željko sklopio tu taj moj zajik, razumiješ, i onda nije bilo lako, naravno, uvijek trener treba da vodi i najbolju ekipu, razumiješ, nije to baš tako lako. Ali oni su sami kao ljudi, bili su jako ozbiljni ljudi i treninzi nije bilo, radili smo po 3 sata. Nije bilo ni jednog trenutka nešto da ne može neko da, ili da je povređen. Mi smo trenirali sve i željni smo bili uspjeha. I da ponovimo rezultate ovih ranijih generacija. I te generacija su bila jako dobra i Željko je naravno uzimao zlata, sve što je Željko uzeo, to sam ja uzeo kao drugi trener, dok je Željko bio tu.
Tako da se lepo seća, to je lepo sećanje. Željko je fenomenalno radio i uvek smo imali i dobru atmosferu i dobre rezultate. Koja je trojka u pitanju, pošto Sala je dao dosta trojke? Da, ali protiv Hrvata. Protiv Hrvata, da. Dao je u Istanbulu, dao za Euroligu, znam. Ali protiv Hrvata, znam, bio sam tu na klupi. Možete, iz vaše perspektive, tu trojku... Pa, znaš kako, da budem iskren, kao što sam uvek iskren, znaš, i drugo, ja sam bio na klupi, naravno, i sad, Sale nije nešto... Mi smo mnogo bili jača ekipa od Hrvata, ali emotivno smo igrali, znaš. I oni nisu se dali i tamo onaki Rimac i šta ja znam, imali su solidnu ekipu, a u odnosu na našu ekipu bili su, sad svi su očekivali 20 razlike. I sami igrači, razumeš? Mi nismo iz stručnog štaba, Željko je tu oprezan, znaš. Ali tako se desila ta utakmica, da je to jako teška utakmica bila za nas, da svi očekuju da dobijemo Hrvate, svi imaju naboj, ratovi, šta ja znam. I onda mi smo emotivno to igrali i jednom trenutku je Sale došao koji je šutirao, jako loše je šutirao tu utakmicu. I kaže, pa ne mogu ga dam, znaš. I ja mu kažem, rekao, pa daću ga kad treba. Mi bez Saleta nismo mogli da dobijemo utakmicu, ne zbog te trojke, nego uvijek je on vukao reprezentaciju i onda njegovim poenima, razigravanjima, uvijek dao jedan ton. Košarkaški je fenomenalan. I ja sam mu to, mislim, ja ni znao da će da onda ga daje. Ali rekao sam mu to kutem, da će ga kad treba, treba nam samo dve trojke i da ih dobijemo. Samo je bitno to da ih mi... I tako je i bilo. On sad dođe tu i dođe i da trojku preko ruke, preko Rimca. I mi onda normalno skočimo slavlje, i bili smo jako zadovoljni. I to izgubili, nas nema nigde. Nas nije u javnosti, svi bi nas izvređali kada pogledaš. Ali ovako, pobjeda je pobjeda. Mene su igrači uvijek voljeli, u principu. Ja sam se uvijek malo i šalio i lupo fazono. Smatram da igrači ne može budu stalno pod nabojom. I da bude stalno ozbiljno. Kad je neka jako važna utakmica, onda ja opustim, malo se izjedan s njima, oni to vole. To se klinci kad pogledaš za mene. I onda to vole, pa kao napraviš dobru atmosferu, pa mu kaže sve ono što kaže Jokić. Jednom prilikom je rekao, pa Muta nam kaže sve što treba, ali i u zezanju. A i to je stvarno istina takva. I tako da ja uvijek kažem nešto košarkarski, ali im kažem u zezanju da se ne naljute nešto. Ja sam opet drugi trener. Ja uvijek sam desna ruka prvom treneru, razumeš, i radio sam svoj posao, ja mislim dobro. Sad ovo što oni rade, skauti, ono to sve oni rade, što se meša kad sve je okej. Razumeš, svako ima u reprezentaciji svoje neko zaduženje, znači. Ja sam imao i taj i skauti i atmosferu, ja sam imao dupli posao, nema da vidim da nisam. Oni se svi misli kao sad, mute samo za atmosferu, pa ja to rešim za 15 sekundi ako treba, razumeš. Kažem svoje mišljenje uvek, razumeš ono. Pa sada nema vremena na treneru je da, prvom treneru je da prihvati to ili ne. Ali nekako atmosfera, mi deluje da atmosferom se osvajaju velike... Pa svi pominjaju atmosferu, bez atmosfere ne možeš ništa. Da imaš pet jakih igrača koji se oni ne vole, koji nema svoju atmosferu, oni svi ljuti što ga je ovaj dao, to treba sklopiti i taj moj zajk. Reprezentacija se ne pravi od najboljih igrača, nego treba se sklopi da bude dobra ekipa, razumiješ, da mogu da funkcionira ta ekipa. Pa naravno da ima, Sale je imao, uvijek je bio ambicijan, Sale ja znam ga od 12-13. godine, znaš. Meni je njegov otac bio u Zvezdi trener, znaš, Bata Đorđevića, znaš. Tako da i Sale uvijek je imao te ambicije, kao klinac je trenirao, on je, kako sam čuo, da je on iz Zvezde, nije prošao selekciju, znaš, nego je on došao u Partizan, pa onda je napravio veliku karijeru. Sale ima taj mentalitet, kakav je Sale ima, ko Đoković, znaš, ima, ne voli poraze, znaš, ima i tačno zna kako da dobije utakmice, znaš, ono, i uvijek je, naravno da voli košarku, nego, uvijek je pobednik bio i vuko ekipu, razumiješ, i ono, volio da ga da, volio i da je napakuje zicere ljudima, ali on je bio najsiguriji u sebe, znaš, bio siguran u sebe, mentalno je jak, razumiješ, i to tako je, i nije slučajno se napravio takvu karijeru. 97. pa sad ne znam, sad da ispričam, ti igrači, svi koji su bili tada, znaš, ono, bili su sve velike imena i sad, da kažem tako, vozili smo, naravno smo išli avionima, naše specijalne avione, mi smo sada, i ja sad
pogledam kako smo mi radili, svi volenterski, znaš, i Željko i ja, i svi nismo mi ni pitali za pare neke, imali smo premije neke, znaš, koje nam je Čović odredio, bio gradonačelnik, šta je bio Čović, nemam pojma, u to vreme, i onda on je nama odredio premiju i sad imaš za prvo mesto toliko, za drugo mesto, ako uzmemo neko od medalja, da treće manje, i tako smo mi i funkcionisali. Znaš, a delili smo nas 15, znaš, no, igrači, i uvijek smo davali to u humanitarne svrhe, znaš, nije bitno. I sad, kako su ovi svi puni para, u ono vreme su bili milionski ugovori isto, znaš, mislim, računam na Bodirogu, na Divce, na ono, i onda se ja okrenem kako se zove, u avionu i kažem, zamisli sad da padne avion, oni svi gledaju mene, oni svi drhte, znaš, ono, malo se avion, malo turbulencije, znaš. I ja se kažem, šta misliš da padne avion, kao koliko bi tu love bilo, žene bi vam trošile pare, sve ti vidi, nije ono dole, ja sam Schwartz, mene ne interesuje, razumiješ, i ako pogine, nije velika šteta. Znaš, a vi koji ste zaradili pare, vi ono, i oni tu počeli smijek, počeli da me napušavaju tamo, i ono. To je tako bilo jedna anegdota. Znaš, imam jednu anegdotu iz društva ovako jednu koju... Ja sam stalno odlazio u jedan kafić tamo u Čumićevom Sokacetu, znaš. Ovo moram da spomenem, pa ste mi malo mi smiješno. I kako su ljudi prolazi, imao sam svoj neki sto tamo i pijem kafu kad sam bio trener Zvezde, znaš ono. I sad kako ljudi prolaze, oni me prepoznaju, ja kažem dobar dan, znaš, gradnja, a imam tu je u Novović drzo jedan, moj drug Senja, kafić, pa su u nas je društvo, dolazim tu na kafu pre podne, u stvari posle treninga, i sad prolazi Berček, a ja nisam znao tada, nisam nikad ni upoznao sa glumcem, znaš, Berček, znaš. I sad on prolazi, ja sad, ovako, hoću da mu se javim, pa nisam siguran da će on mene da se javi, nemam pojma. I on kaže, dobar, ja kažem, dobar dan. I prođe on, znaš. I ja sam srećan kao Berček mi se javio, znaš, ono, a ne znam čoveka, kako je kulturan čovek, znaš, ono, negde me je prepoznao, ono. Sud, prošle tri dana, on isto prolazi tu, ja na isto mjesto stojim. A on, ja mu kažem, rekao, onako, dobar dan, znaš, ja sam srećan. A on se okrene, kaže, Josi tu. I to je meni ostalo sjećanje, tako da, kad je Josi tu. Pa dobro, kontinuitet je bio, znaš, bio je kontinuitet, imali smo taj inate, znaš, te embargo, te ovo, te ono, nisam, da će da nam daju da igramo kasnije, ono, kad je bilo, ja se više i ne sjećam toga, pa onda smo išli ko Sakote dole u Grčku da treniramo, pa da će da dozvole, pa su nas stalno cimali tu, što je bilo nepošteno, sportska ekipa, uvek treba da se takmiči, što ja znam, i na olimpijade i na sve, takmičenje Evrope koje smo mi i zaslužili kao prvaci da idemo, znaš. Ali opet je tu bilo, razumeš, i ta dobra atmosfera, niko tu ništa nije ni pitao nikog, samo su profesionalno odrađivali momci posao i naravno opuštanje, zezdali smo se uvek, imali tu dobru atmosferu. Znači, i morali do tada dođe. Iako se nekad izgubi jedna utakmica, onda mi odmah dođemo. Kako je to takmičenje, recimo Evropa, dođeš do četiri, onda izgubiš jednu utakmicu i odmah se boriš za šesto mesto, za peto mesto. Nema više ni finala, nema ni da uđeš ni za medalje. I uvijek je ta utakmica jako nezgodna. Sjećam se Argentina, Nikola i Skonokini, nismo mogli da branimo jednu blokadu, vodili su 13 razlike, su vodili 5 minuta do kraja, znaš. Da mi ispadnemo, znaš. I onda tu Beriš neki kos dade od table trojku, pa smo mi malo dignemo, pa malo rešimo te probleme u odbrani, pa dade Sale trojku, pa onda tako se krene i mi dobijemo utakmicu sreće. Jako nezgodno, znaš. A mogli smo da izgubimo, Argentina je bila uvijek dobra ekipa i pokazali se svojim rezultatima i po klubovima koji su igrali. Nikola Skonokini, onda je bio Skola i ovih, mislim, da ih sad ne nabrajam, imali su mnogo dobru ekipu. Kako mislite da je taj srpski inat važan za... Mnogo. Mnogo je važan. Vidi sad ovo, ja sam oduševljen što su ovo deca dobila ovu utakmicu. Prvaci Evrope. Čekaj, kontinuitet, oni su uvijek hoće da dokazuju da budu bili kovi stariji. To tako ide taj voz, znači. A drugo, imamo taj inat, i kad smo bili pod embargom, sto nama, znači, ono, i uvijek, evo, vidi Đoković. Đoković, čovjek najbolji igra svih vremena u tenisu. I svi su protiv njega.
I sad se uvijek tu bunimo, mi šta to ima da budu protiv njega. Znači, tako i protiv nas, i sudije, i ono, onda se mi tu kupimo, borimo se i taj inat nam proradi, a mi smo talentovana nacija za košarku i za sve ostale sportove ove ekipne, jesmo. Ali ovaj, tako i svi mrze Đokovića i vole da izgubi, tako i nama, nas reprezentacije. Jer vratim preko glave, mi smo 10 godina uzimali Euroligu, naši treneri, onda je reprezentacija, svi su kackali iza nas, znaš, a imali su dobre ekipe, pa nisu uspevali. Znaš. E, i zato taj inat imaju ti igrači sami, kaže mi, a pogotovo mi treneri, mi ko ustruju da nas uključiš, mi to volimo normalno da pobeđujemo i to. Pa ne, mislim da bi bila medalja uvijek, znaš. Mislim, jeste bilo teško vreme i to, svi oni koji ne igraju mnogo, nemaju neku minutazu, oni su bili kao da su igrali 40 minuta, znaš. I bili zadovoljni su tu, razumeš? Mi smo tu u reprezentaciji, onda su svi želeli pobjediti, onda bodrimo s klupe, razumeš? Svako je igrač, bodrili s klupe, pa onda tu krenu i suze, razumeš? Kad igraš protiv nekog, pa te nervira, pa kreneš, emocije su tu, razumiješ? A te naša grupa ljudi koji su bili ti igrači fenomenalni, razumiješ, oni su uvijek nalazili svoje neke ono. To se znalo ko šta igra. To ono ko, kad treba da sigurno Kosovo spušta na bodirogu dole, onda leđno odigra bodiroga, pa gurne pas povratnja koga udvoje, pa onda uvijek kos, zicer, da nam, i tu nas je stalno pokrećalo to. A nema to reprezentacija. Tu nema to, nije to kao klupski, to klupski se radi tako, reprezentacija je reprezentacija, znači ono, svi su zadovoljni da uđe 2 minuta, odradi 2 minuta, gospodine, i ne interesujem. Mi smo imali stabilnost jednoj ekipi, imali, tato su znali, pa znaš kako, i kod doktora, znaš, svi doktori znaju ko je najbolji hirurg, razumiješ? Tako i kod nas, znaš, ima se ove 5-6 igrača koji su stvarno bili, samo pitanje je da ih odmoriš malo, pa onda dobije neku šansu pa da odigraju svoje, neku svoju rolu, znaš, razumije se, da se pobije s nekim, da da neki ton u odbrani, jer svako ko uđe s klupe mora da da neki ton, znaš, neku promjenu da napravi, znaš. I to su treneri izvanredno radili, znaš, i ti igrači su shvatili i nema se da se buni, kako je da se buni što nisam igrao. To nema veze. Mi se tačno znali šemom, igramo i onda kad treba neki stigla kost, najstabilnija je bodiroga, ovaj gospodin da mu gurne dole loptu, on da 2-3 zicera pa se potrebno ponovo odigremo, pa si jači smo u odbrani, pa idemo to, razumiješ, pojačavamo odbranu, to je poenta. Pa nema da se tu, pravo ti kažem, nema tu ego, ali ovo zajednici, svi su veličine, znaš, i tu nema ega, znaš. Jer oni kad su svi ti igrači, kad su svi ti igrači, sad ne nabrajam, sad Paspa, Đorđević, Divac, oni su svi bili bre legende, svi su bili veliki igrači. I nema tu sujeta jedan na drugog da skoče, ne. Nego oni su uvijek postovali, razumije se. To je poenta i to je ta atmosfera što mi tražimo. Nema tu ega. A se sjećate te 98. neke posebne isto anegdote kao što ste malo izvučili? Ne mogu sad da se sjetim, ja sam pobrkao i godine, više sam, imam i godina dosta, pa ima i dosta, bilo i dosta tu sad, i to tako. Odlično se radi, kao i uvek, znaš kako Saleme je pozvao tu. Mene u stvari, kad je otišao Željko Obradović, zvao i Pešić da budem tu, znaš, ja onda nisam hteo, pa sam bio sa Željkom sam bio tim. Tako da me zvao i Pešić, moram tako da kažem, u ono vreme, ne sada, nego u ono vreme. Ja nisam hteo, rekao bi, biraj sa očišću reprezentaciju, to moram da kažem, hvala mu na tome. Ali ja sam smatrao da treba neko drugi da dođe tu, njegov neki, šta ja znam, koji je on sarađivao. Tako svi rade, prvi trener uzme svoju neku ekipu, tako. Sad ne mogu, ja sad tako, razumeš, da menjam svaki dan, ja ostajem isti i kao sam i ostao 20 godina u reprezentaciji, tako sad je došao Sale Đorđić, ja nisam ni razmišljao da više budem u reprezentaciji, kad sam bio sa Željkom, onda smo se našli ja i Željko i Sale i rekao mi je, kako se zove vreme, rekao mi je, budimo drugi trener kao što si mene bio, rekao mi je Željko Obradović. I ja kad prihvatim, dobro je Sale, nacionale, svi ga volimo, Sale, naš drug, prijatelj, privatno, ono. Rekao, ajde, Sale, ja ću da se trudim. Kad se to mene uzima, on kaže, pa sve su tvoji igrači. Razumeš? I stvarno, kad pogledam, sve su bili moji igrači koji sam ja trenirao ranije, znaš. I svjetski prvaci, i ovamo i onamo, Izmir i ono, sve su mi osvajali.
Razume se. Tako da sam ja prihvatio da bi se evo sa Saletom da mu pomognemo i njemu koliko možemo, ali Sale je odličan trener, izrastao u odličnog trenera i imao je dobar rezultat što se tiče rasne reprezentacije. Pa nema ja šta, ja sam radio po svim klubovima i mogu da kažem i trpeo sam rezultate da bi gurao nekog mladog igrača. Razumeš? Ali ja sam to uvijek radio, znaš. Ja sam tu recimo Tepić koji je bio kasni reprezentativac, ja sam ga u Vojvodini sam ga gurao u 15 godina igrao prvu postu. I dao je Partizanu u Beogradu 18 poena. Iskreno pazio dečka na sebe, znaš, neki Stefan Marković, znaš. Stefan Marković koji je bio uzasno ga u Hemafrmu, onda Jović, taj Kalenić, onda Zbirčević, Macvan, Bobi Marjanović. Ja sam tu sve radio s njima, znaš, te sam igrače selektirao ja, znaš, ono. Tako da sam imao sreće da su oni postali takvi igrači, ali opet u to vrijeme su bili mladi, trebali ih je forsirati da igraju, razumeš? I da ih malo istrpiš, ne može igrač da bude da ga ti ne trpiš, da ga za svaku grešku kažnjevaš. Meni su neki igrači su trili po 7-0, znaš, a ja sam ih držao uvijek. 7 promasi i cijela publika me napušava zbog toga, znaš. A ja sam istero, kad da prvu, ja ga onda zamenim. Znači, nisam teo da ga menjam onako da ga još više ubijem, jas. I koji igrač traži izmenu, da neću da te menjam sada. Hoće da igraš? Pa evo ti, izvoli. Kod mene su uvijek igrali igrači i najbolji pružili partije kod mene. Svi koji su dolazili. I stranci, i ovi, i oni, svi su igrali dobro kod sve. Ja napravim tu serinu i napravim tu selekciju, ja mislim da dobro, uvijek. Sam pravio dobru selekciju i dobre momke, znaš. Tako da su oni to radili sve. Bili svesni, htjeli da se dokažu, idu gore i to je to bilo. Tu su jedni moji igrači koji su osvojili Euroligu, ne Euroligu, nego prvaci Evrope godište. Onda druga generacija prvaci svijeta u Novom Sadu. To su ti bili Raduljica, Bobi Marjanović, kad je Kari igrao i ovi to. Svi zaboravljaju. Ja to uvijek kažem. Recimo Pešić, šta meni smeta, recimo. Pešić dođe, naravno da mu dajem podršku, nas selektor, sve u redu, nisam ja ništa tu, ali on dođe da slavimo Bormio, znaš. Pa Bormio je stara Jugoslavia. Sad počinje nova istorija. Sad počinje samo Srbija, je tako. Mi smo bili prvaci svijeta sa Srbijom samo. Mala zemlja. A ne sa stara Jugoslavia. Sad prave filmove tu o tome. Mi treba da napravimo film za ovo. Jer ko zna kad će da budemo više prvaci svijeta, te mlađe kategorije. Ti momci su postigli rezultate. O tome treba pisati. O tome treba, kad smo Srbija. A ne, ja sam sad bio u Hrvatskoj gore u Savezu. Pa nijedan Srbi nema tamo. Kod nas i ostoje ovdje zidovima kukoći. Pa mogu, mislim, mogu to, naravno, da to... Ja sam, deci, oni su, mi smo izgubili prvu utakmicu i jedini poraz je bio to od Amerikanaca u grupi, znači, 4 razlike, znači. Sad ja, da ti budem iskren, sad onako klinci, oni tamo, sad ja nisam ni znao ko je Step Curry, znači ono. Mislim, znao sam, ali nisam znao da će toliko da bude igrač i da je toliko. On je nešto šutirao, ga gledam na zagrevanju, šutirao je sa 7 metra, nešto je davao na zagrevanju. Ja sad, kako je on dao 24 poena u prvu utakmicu, mi izgubili 4 razlike. Sad ja vidim, prilagođavali smo se ovako, znaš. Opet su ti mladi, bio Bizli, bio Jordan, bili su svi, jako dobra ekipa je bila, znaš. Sad ja u pripremi, kad smo igrali u finale, ja kažem Stefanu Markoviću, kažem Stefane, juri ovoga, ovaj nas je unakazio, prvo nisam ni znao ko je, otkini ga, molim te da ono, kaže, on neće ko zna da. Znači, jer Stefan ga otkinu, dao 4 poena. Znači, zato smo mi tu dobili u finalu. Ovako je bio 1-100, gdje ti kažeš ti atmosfera i motivacija, znači. Kad smo imali taj sastanak neki, razumiješ, sa igračima, ja ovako sedim i pogledamo igrače i ja dovedem fizija i zajedno da odrečitem Majora Gavrilovića, znaš. I ja sam sada uplašio da ne izgubimo 20 razlika od Amerikanaca, znaš. Da nisu prenapadnjeni igrači, znaš. I to treba voditi računa, znaš. I ja kažem, rekao, kako je onaj rekao, ne treba da brinete za vaše živote, vaši životi su izbrisani iz spiska živih. Obrana grada Beograda, znaš, kad je bila, znaš, istorijski. I sad kad bi pisalo Mutak Major Gavrilović, znaš, da je, znaš, da je pisalo, neko me tu imaš po medijama, znaš.
I ja sad to, i oni sad odjednom počeli deca da, ja kažem, ne dozvolite da se američka zastava, kaže, ko su oni bombardavali našu zemlju. I oni su deca počeli da udaraju u sto ovako, da čekajte, stanite. Ja sam rekao pukli smo 20 godina, prenapalio sam ih i gotovo, sad će da izađu nervozni, onako, na divlje, ono, ja mislim, nemam pojma. Sad se desilo to i mi dobijemo onda to, taj Stojačić neki koji je igra sad 3-3, igrao je tamo, stariji onaj Stojačić. On sad dođe, svi su me vređali, nije mogao da dam ni jednu trojku, a ja verovao u njega. A oni su bili mlađi godinu dana, on Katnić i Matrone, znaš. I on da 5 trojke Amerikancima tamo onda i ovi drugi, mi tu krenemo da dobijemo i dobili smo utakmicu, sva sreća. I šta ti je u ovom poslu, mi odemo poslije na neku žurku, pijemo šampanjce, ja okrenem savez, da platim savez. Peđa Bojić bio moj drug tamo, sekretar, i on normalno da nosi savez, račune, sve, i svaki igrač koji izlazio sa žurke, on mi se zahvalio. I oni koji su igrali i koji su manje igrali, znaš. To je poenta, to je ta reprezentacija, se mi malo prepitao. I tu sam shvatio jednu stvar, znaš, i sad ono iz moja iz djetinjstva, znaš, ja sam emotivan čovjek, ali prek sam, znaš. I sad kad dođeš na posto i kad primaš zlatnu medalju, znaš, i sad čuješ himnu, to sam već doživio i to sam najviše volio, znaš. I kad se spustiš dole, znaš, pa tek si onda najemo, znaš. Onda svi očekuju od tebe, treba da ponoviš to, znaš, i sad kreće se od nule. To sam odmah shvatio. Sad je prvo mjesto himna, sad kreće se od nule, evo, ponovo. I opet godinu dana, 2-3 godine, opet dokazivanje, opet jurnjava i to. To je poenta. Kako nije važan čovjece, evo, ja sam bio u Atlanti tamo, pod na prostoru 20 godina, pa sam sa Sasom Đorđevićem bio u Riju, znaš, na olimpijadi. Pa mi smo se uvijek palili na te Amerikance, znaš, i uvijek želili da ih dobijemo, znaš. Evo sad kad smo bili u Atlanti, oni su se, ova publika, bilo je 70.000 ljudi, koliko je bilo, ona velika hala. I oni su, oni kao, gledaj, ovi koliko su bezobrazni, oni će da nas dobiju, znaš ono. A mi smo uvijek to bili bezobrazni, te da se pobijemo. Ako se sjećaš, Reggie Miller je sutirao penale, pa onda stavio naočare tu dole, pa kao da sutirao penale, mi smo skočili iz klupe, tu je bilo napušavanje, tu je bilo, znaš ono, i do konflikta je bilo, znaš. Onda kad je Barkley ušao, pa kad je ono, kad smo mi bili 54-51 za njih, mi smo sad parili, imali smo nesreću, Divac nam izašao s 5 penala, znaš. I Savić nam bio povređen, koji je jedino mogao da se parira dole. I sad oni igrači, Robinson i ovi, postoću nas pretrčaju na kontranapad i mi smo tu nismo mogli da ih držimo. A promasili smo 2 trojke, 2 trojke sam promasili u to vreme, na 3 razlike, i promasili smo 7 bacanja. 7 bacanja smo mi promasili. Razumem, obično dajemo. To je poenta. Ali smo se palili da uvijek na Amerikanci, da dobijemo jednog Amerikanca, koji niko nije mogao, razumiješ? Ali znali smo da su bili ranjivi, ali uvijek smo gledali da skinemo te Amerikanci i da budemo prvaci. Evo, za mene, recimo, kad pogledaš vice šampion, naziv za gubitnike, znaš, ko se seti drugo mjesto? Ajde, kaži ko je bio tamo drugi, pre 3 godine, 4, neko takmiče. Niko se ne znao, samo prvaci se pamte. A meni to naziv za gubitnike i uvijek smo gledali da budemo prvi, tako. Da budeš prvi ili sve ili ništa. Znaš kako, tad je isto bilo, imali smo dosta problema sa povredama. Meni je jako žao od Slovenaca što smo mi izgubili gore, znaš. Kad smo promasili onaj 2 bacanja, znaš. I sad su svi bili povređeni. I stvarno nismo imali ekipu koja će, pola su igrali povređeni, pola ovom. I onda su oni odigrali utakmicu dobro. A naravno smo vratili, znaš, i sa Sarajevom smo vraćali, ali bilo je mnogo teže, znaš, mnogo je teže. Sve ekipe su se digle reprezentacije, znaš, i da ne kažem sad Dončić i ovi, ali i Španci, Italijani, oni su, svi se digli, znaš. Jer njih nije bilo, Italijana, 10 godina, razumiješ? Na mapi ih nije bilo, oni su toliko mirno radili, strpljivo, ono, kod nas bi bilo, evo mi sad 5. godina nismo uzeli ništa u juniorskoj, sad prvi put smo uzeli, pa onda sad kao slavlje, pa evo sad posle 5 godina odmah medije to. Pa čekaj, to je normalno da deca to
u tom uzrastu i izgubimo. I najviše mrzim trenere koji dođu do prvog trenera ovde, razumiješ, i kažu, pa nisu važni mladi rezultati, za mlade nisu bili, pa kako nisu važni? Pa kao u savjetu, kad smo bili, kad je bio stručni savjet, ja sam bio tamo. Kako nisu važni, kao, pa važno će da se forsiraju igrači, da, pa svakog će da se forsiraju igrači. Ali on mentalitet naučiš da ti klinci naviknu da dobijaju utakmice. Znači igrač. Pa dobro, igrač mi treba kad se gubi, a ne kad se dobije. Razumeš? Pa da vidim o čemu se radi to. E, ja volim da deca dobijaju, jer mentalitet taj pobjedački se stvara. I zato oni imamo uspjeha u te mlađe kategorije. Ja to nisam dozvoljavao u osnovu. Pa naravno, o tome i pričam. Mentalno igrači, oni svi kad uđu mladi, oni svi i kroz medije gledaju, ima reklame, pevaju klinci. Uvijek, moj sin je košarkaš isto, znaš, igra u Dinamiku, ima 14 godina. I on je od pete godine pevao našu himnu, ono, cijela njegova škola, generacija, na nekom rođendanima tamo, isto ja znam. I oni tu i pevaju, i tači to, oni su se školuju, uvijek gledali su ove starije i uvijek bili idoli ti stariji, razumiješ? Sve mom sinu je Bogdan Bogdanović idol, razumiješ? Pa onda kao krene i uvijek kako gleda Bogdana, kako gleda Dončića, kako gleda ove, i oni tako se pale na klinci, znaš? I tu se stvara i ta glava i sve hoće da se pokazu djeca da idu. Normalno da ne može svi, ali misli da bi mogli mi kao u savezu još bolje da radimo, znaš? Da ta organizacija bude još bolja, znaš. Jer imamo dosta mi tu uspjeha i stvaramo dobre talente i ono, znaš, u košarci. Ja ne volim da mi sad idu u druge sportove ljudi, pogotovo preko 2 metra i da uvijek imaju šansu u košarci da vidimo tu. I ne volim kad mi igrači odu, nemaju šansu. Mi imamo veliki problem kad do 18. godine klinci igraju i poslije nema gdje da igra, znaš. Ono osvaja nešto i onda nema gdje da igra. I onda idu u Rumuniju, onda imaju Mađarska, neke ekipe igraju i tu se oni gube. Izgube taj mentalitet, izgube taj način rada. Pa smo mi treneri najbolji u Evropi, srpski treneri su najbolji u Evropi, ubedljivo. Tako da imali smo od koga da učimo, imali smo sve da, što se tiče košarke i svega, mislim, da ne pričam sad o imenima, 10 godina smo mi, Željko Obradović imao 9 titula Evrope. A vidite, samo pričamo o 9 titula Evrope. Ma i druge je imao. Jer je zatekao klub tamo negdje u kup sa Porte i sa nekim tamo. I tu je osvojio. Mi sad gledamo samo 9 titula Evrope. A ovo drugo ima jedno 30. To nema veze, a? A imali smo tu Vaco Nikolić koji nas je učio sve. Mislim, Željka i sve naše trenere. I svi smo ostali, i Dude Ivković, i Pesić, i Tanjević, i svi smo ostali, Boža Maljković, razumijem se. To su sve srpski treneri, to je tako. A znaš kako je, kad je to nastalo? Nastalo je ti u Atlanti to, znaš. Mi smo bili to olimpijada Atlanta i, kako se zove, poslije onom igračima, svi smo znali da ćemo igrati finale, tako. Imali smo onu ekipu da ubiš vola, tako. Jaka ekipa, strašna. Sve legende, sve ono. Vidiš po načinu treninga da se tu radi, niko ništa ne priča, pa to mora da se igra finale. E sad, samo nam je bilo u glavi, mi smo uvijek radili od utakmice do utakmice, nema veze. Ali u glavi nam bilo Amerikanci, finale, znaš. I sad tu, da se ne obrukamo, da malo, znaš, oni su opet Amerikanci izmislili košarku, kad pogledaš. I sada, mi smo ušli u to finale, ušli smo ono, i onda sam ja rekao, pa sve je to normalno, unakon te priče. I onda, poslije 20 godina, kad smo opet ušli u finale na olimpijadu u Riju, ja kažem, pa sve je to normalno. Ja sam onda novinari to povežu i kada je stale, kao, pa ja ne znam ni šta je bilo. A to je odande bilo, znaš. Jer samo sam ja bio iz Atlante, iz uprave, znaš. Samo sam ja bio, da 20 godina je prošlo, a bio sam u Riju. Od svih reprezentacija, znaš, jer su sve menjali, svi su menjali, samo sam ja ostao bio. A to spontano došlo, kako? Spontano, nije meni spontano došlo, nego izlazi na ekranu tamo. Razumiješ, izlazi na ekranu Miroslav Nikolić, razumiješ. On je u Riju bio i bio je u Atlanti, 20 godina prošlo.
I svi su se menjali, Amerikanci, svi stručni štab, svi su se menjali, sve ekipe. Da, ali mislim na izjavu vašu sve ono normalno. Pa dobro, stao sam to, sve ono normalno, ja sam to rekao onako, na osjećaj sam rekao, nisam rekao. Ovaj, pa dobro, jeste, sve ono normalno. I mislim da je na zdravstvu reprezentaciju sve normalno, znaš. Moramo da uzimamo medalje, mi smo za to, kao sad u waterpolu i kao neki drugi sport. A mi smo košarkaški, deca vole, razumiješ, sve to normalno, naravno, da ovaj, imamo najbolje ekipe. Pa znaš kako, toliko sam pomešao ove... Koliko je medalja? Koliko ti imam kući 20 medalja, pa ne znam, ne pratim te datume, znaš, ono, i te godine, znaš, ono. Ali malo sam dementan, znaš. Da, ali uvek je bila ta reprezentacija čast i mi smo se uvek borili i uvek nam je bilo krivo i da si drugi i da si treći. Mi, nama ne treba niko, znaš kako, kako si treći, ti ovde, niko te ne čeka ovde, tako. Treće mesto, ajde, bez, nema ni ovamo. A uvek smo se borili da nas čekaju tamo, da smo prvi, da nas masa čeka ovde u Beogradu. Svi gledaju po puni kafići, to je meni puno, mi to sve gledamo tamo, znaš. Gledamo komentare, gledamo sve to. Uvijek smo se borili da budemo prvi. A sad kad smo drugi, opet uvijek padne malo, kao da se ispao iz lige. Znaš, tako mi u slučaju štabu, znaš. Pa onda se tamo prepucavamo ko je stao ovo radio, pa je ono. Znaš, mi smo opet bili tim, ali pozitivno, i bila je svađa i pozitivna i sve, znaš. Ono. Tako da smo svi neki doprinos dali da pomognemo i prvom treneru i naravno tim momcima da im što manje smetamo u igri. Rio je. Rio, meni je bio najgori, znaš. Znaš, Rio, bez obzira na takmičenje, znaš, kada izuzmem takmičenje, sve okej. Okay. Ali ovaj, ovako malo, mislim, ja sam se razočarao i u Braziliji, u sve, znaš, no. Mnogo ima kriminala, kradu, ovamo, onamo, znaš. Tako da, ovaj, što se tiče toga, uvek je bilo na tom takmičenju neki slobodan dan, pa sam malo išao da vidimo nešto. Tamo ne smem da izađeš, ono te prate, oni, ovaj, pratite policija, pratite ono, ti ne ide, razumeš, i onda tako smo sve u to olimpijsko selo rešavali, zezali se i tako to. A ovaj, bili su rezultati, sve smo dobili, što je i ušli u finale. Znaš kako, sad kako mi je krivo, mi svi dođemo u to olimpijsko selo, znaš, sad Amerikanci ne dolaze tu, znaš, uvijek sam se čudio što ne dolaze, znaš. A oni to dolaze sa džipovima, dolaze iz nekih brodova, kruzera, razumeš? Oni sad dođu tu, familiar tamo, svi uživaju. I oni sad dođu samo na utakmice tamo, znaš ono. I samo dođu i to odrade utakmice i odu. I sad gledaju kako dolaze oni sa džipovima velikima. Ima dolaze i od 10 njih džipova, znaš? I to je tako, ja sam ih uvijek ovaj, se čudio što nema. Njih ovdje s nama da se druže, da ono, znaš. Jer su sve ekipe tu. To ti je tako, znaš. Ja pamatite neku anegdotu iz Rija? Pa ne znam, sad ima ih mnogo, kraj, selfie, što ja znam. Bili smo tamo, ja sam se slikao sa Serenom Williams i sa ovima, što ja znam, sliko me Salep, tako ono. Pa smo malo se smejali tamo, malo ono. Ali bilo je dobro, sve super, bili su tamo i predsjednik države nas posetio, Toma Nikolić. I bili smo sve, kad smo ušli u finale, mislim. Ali dobro je sve bilo okej, okay. Ja sam jako prezadovoljan. Imao sam taj ciklus, imao sam tu sreću, čast mi je bilo uvijek i to se ne zaboravlja nikad, znaš. Pa sad ne znam koliko smo imali, imali smo šta ja znam, ja sam bio na dve olimpijade i dve otkazao. Ja sam lično otkazao dve, imao bi četiri. Znaš, to je odmah razlika, to je odmah 20 godina, razumiješ, ono. Nisam ovaj, mogao da idem zbog klubova, znaš, ono. A bili su, ne znam ja, koliko je bio, 5-6, tako nešto. Kakav je osjećaj kad idete? Ma kakav je osjećaj, ne mogu da ti pričam, mislim, strašno. Opet kad ti tvoje ime, jednostavna publika skoči, ono, uvek se to naježiš, razumeš? Uvek imaš neki doprinos i dao, nešto srpski te vuče, ovaj, patriotizam taj i to, znaš, to je poenta. Da, pa dobro, Bogdan je, ovaj, dobro dete je Bogdan, znaš. Bogdan, jako mi je drago što je kapitan zaslužio, je, razumeš? Tako da radi se o jednom velikom profesionalcu, znaš. Bogdan voli da igra i voli košarku to i voli da trenira. Znaš, ja sam ga uvijek opustio malo, znaš. I govorimo što kaže Jokić u zezanju, pa mu kažem sve ono. Uvijek sam ga tu negdje malo istezao pa se takmičio s njim malo. Pošto ja nisam bio loš, ono, znaš.
Pa onda imali smo takmičenje on da sutne 10-10 trojke, a ja 10-7, znaš. I ja sam ga tu stalno ubio, znaš. I onda na jednu loptu na ovo, i tako da mi duguje mnogo pića, znaš ono. Ja se uvijek zezo, slušaj majstore, ti moraš sad, meni je problem ne piće, nego magaci, nemam gdje da spakujem. Znaš, koliko mi duguješ. I to tako uvijek mu se malo zezo, ja sam ga opustio i govorio tako da, i tako je, da mi je jako drago se kapitan i danas će da doprinu svoj u reprezentaciji, znaš. Jer bez Bogdana nema medalja, znaš. Nema medalja, znači Bogdan će to da iznese taj teret sigurno, mada sad ima duplu odgovornost, kapiten je i kako, da ne govori kakav je igrač, znaš, super igra. Tako da imali smo ja i on tu uvijek neke, čak me je zvao da budemo u Americi njegov personalni trener, znači ja nisam teo da idem s tebe. Tako pa Bogdan je jako emotivan tip, znači. Ali mislim, svi smo popizdili to, nemoj da misliš da je samo Bogdan, znaš. Svi smo mi popizdili da izgubimo na ovakav način. Svi smo se nadali da uzmemo zlato. Zlato je zlato uvijek, znaš. A drugo, svi igrači su, promaši dva bacanja, razumeš? Centar i Zvezda, mislim, razumeš? Sad, desili se neke stvari, te povređeni, te ovo, te ono. Ali mi smo vodili ovoga da igra odbrana ovoga iz Zvezde, mi smo vodili da igra odbrana, on se povredio, je mi. Jer nema ništa. Mislim, tu su takvi maleri, znaš, u tom finalu bili, da smo morali da reagujemo nešto ono, ali nismo se snasli izgubili, nesreću smo izgubili. A oni su sve dali. Niko se nije nadal da će oni da daje Prelepić, onaj kako se zove, što je dao dve trojke sa 8 metara, razumeš? Sve su dali, znaš, kao mi nekad kad pogledaš. I desi se tako, klizne se i izgubiš utakmicu. A da li je vreme da ti, posle tih suza, konačno Bogdan kao kapiten donese? Pa nema, on sigurno donosi Bogdan, znači ja ga znam. On tu inat ima taj, on tu, pričamo o tom inatu srpskom, on je tu jako dobar i emotivan i voli da igra i uvijek svaku utakmicu shvati ozbiljno, to je strašno. On je tu u glavi sve isključi, znaš, samo razmišlja na utakmicu. Pa biće, ja se nadam sad, dobro, sad smo se malo provukli ovo ono neće, inače mislim da će biti gore, aj sad malo teže bez Jokića, ali opet imamo reprezentaciju odlično. Opet imamo reprezentaciju odlično. Ne, bez obzira što je Micić otkazao. I Kalenić, kako mislim. Pa čekaj, od svih bekova, pa mora dva da otpadnu. Sad, ja ne bih se opredelio, ne znam kako da se opredelim za ta dvojicu koji je, da li je Nedović, da li je Gudurić, da li je Micić, da mi imamo strasne bekove. Te Jaramaz, imamo 10 bekova, ne znam s koga da vodiš, razumeš? Znači, uvijek smo imali te igrače, razumeš? I možda lako da se istumbaju, da se napravi dobra ekipa. Imamo Petrusev, Smajlagić, to sve dobri igrači, bre. Onda Beslać taj, što je otišao iz Novog Sada, što je bio tu. Onda, ne u Budućnosti, nego otišao u Rusiju, I onda sad pogledaš, imaš ti te četvorke, imaš ti Milutinova, Petica, imaš. Možda si da se igra, sad se igra brza košarka. Samo gore-dole, znaš. Sad, koliko se budemo snašli, mora i Pešić nešto da uradi, da vidimo šta je to. Razumeš? To je sve u redu, jasno. Da imamo dobru atmosferu, samo imat ćemo, nema to sve dobri momci. Tako da se i nadamo u jednom od medalja, što nije neuspeh. Sve opet normalno i vratit ćemo košarku na ono mjesto gdje uvijek pripadamo.